Zdravo ljubitelji poslastica, danas pravimo postni parfe sa kandiranom pomorandžom, sušenim brusnicama, bademima i štarkovim avala keksom. Evo šta nam je potrebno od sastojaka. Sada ćemo staviti u ovu posudu čokoladu i margarin. I ja sam već pripremila vodeno kupatilo, tako da ću ovu smesu istopiti na vodenom kupatilu i onda nastavimo dalje sa receptom. Evo, istopili smo čokoladu i margarin i sada ćemo dodati ove preostale sastojke. Prvo ćemo dodati kandiranu pomorandžu, onda dodajemo grubo seckane bademe, dodajemo sušenu brusnicu i na kraju štark avala keksa. Ja sam već pripremila modlu za ovaj naš kolač i svi sastojci su spojeni, pa ću sad prebaciti u modlu i onda ide u frižider. Evo, kolač je gotov, on sad ide u frižider da se dobro ohladi i posle ćemo ga servirati. Ako ste u potrazi za novim idejama, preuzmite aplikaciju Volim poslastice i svakako pratite me na YouTube kanalu. Evo, isekli smo ovaj naš kolač. Ukoliko poželite da ga napravite u mrsnoj varijanti, onda ćete zamenjiti margarin puterom, a čokoladu možete da upotrebite i menaž bele čokoladne dugmiće. A za ovaj keksasti deo, mašti na volju, ili piškote, ili petit bear keks, ili zadržite i avala keks. A za više recepata, preuzmite aplikaciju Volim poslastice i svakako pratite menaž YouTube kanal.